ako uspevaju da prebrode izazove, izazovni mart, koji može da donese dosta neprilika i neugodnosti, konačno će dočekati do sredine maja poslovno unapređenje, bolji status u karijeri, koji je i tekako zaslužen. Od marta izuzetno jača volja i motivisanost, Saturn će to da ih animira na pravi način, da donese jedno vrlo racionalno planiranje, veliku praktičnost i dalji profesionalni uspešan rad bez mnogo napora i opterećenja. Finansijski bit će veoma zadovoljni. Tokom proleća suočit će se sa svojim strahovima, uglavnom podsvesnim, i ispoljavanjem nekad preterane brižnosti koje iritiraju i bliske osobe, ali će pokazati i volju i želju da to vremenom nekako uspeju da prebrode. Bilo koji vid sopstvene edukacije može da im donese mnoge pogodnosti kasnije i takve prilike ni u kom slučaju ne bi trebalo da propuste. U ljubavi, u stalnim vezama dobit će stabilnost i neophodnu emotivnu sigurnost, kvalitetna druženja sa prijateljima, radosne i prijatne trenutke i razumevanje, nove ljubavi ili na njihovu inicijativu ili preko poslovnih kontakata, najčešće u nekim romantičnim ambijentima ili blizu reke i jezera. Najpovoljnije je maj, a decembar donosi emotivne izazove ili jedan vrlo srećan period ili raskid veza koje je trebalo i ranije privesti kraju.